Policijski službenici opšte nadležnosti sa teritorije Republike Srbije u ponedeljak 8. maja dobili su instrukcije i jasne upute na koji način preduzeti i sprovoditi mere i radnje kako bi se unapredila bezbednost đaka, prosvetnih radnika, školskog osoblja i samih škola. Na kojoj lestvici se nalazi stopa bezbednosti u užičkim gradskim i seoskim školama, uputio nas je načelnik Policijske uprave Užice Milovan Knežević, gostujući u emisiji Kontakt na našoj televiziji. Mogu kao rukovodilac ove organizacione jedinice da kažem da su škole na području Policijske uprave Užice bezbedne, da roditelji svoju decu mogu bez ikakvih straha i bojazni da pošalju u škole i da će njihova deca da se vrate na bezbedan način kući. Što se tiče škola i bezbednosti naših učenika i samog osoblja i samih škola, policijski službenici preduzimaju sve mere i radnje u cilju da se bezbednost učenika, nastavnog osoblja, samih škola podigne na znatno viši nivo. Na održanom jutrošnjem kolegijumu MUP-a, na kom je prisustvovao i naš sagovornik, zaključeno je da su preduzete mere sa ciljem povećanja bezbednosti u školama pokazale rezultate i još jednom je potvrđeno da će školski policajci u svih 1800 škola u Srbiji biti prisutni sve vreme do kraja tekuće školske godine, a da će ta praksa biti nastavljena i tokom sledeće. U skladu sa merama vlade Srbije, dat je nalog za hitan prijem novih 1200 policajaca i sve službe ministarstva započele suradnje kako bi proces osnovne policijske obuke i prijema otpočeo što pre. Tako su, pored policijskih službenika opšte nadležnosti, za bezbednost užičkih đaka zaduženi i drugi. U ovaj zadatak su uključene i druge linije rada, kao što je saobraćajna policija, kriminalistička policija i svi druga ovlašćena službena lica koja mogu da preduprede i da poboljšaju bezbednost samih učenika. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije, imajući u vidu da je u toku period učestalijih đačkih ekskurzija i rekreativnih nastava, u cilju zaštite bezbednosti dece i nastavnog osoblja, sprovode mere kontrole da li prevoznici poštuju odredbe pravilnika o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece. Pripadnici MUP-a kontrolisat će da li autobusi i vozači autobusa ispunjavaju sve neophodne uslove i neće dozvoliti polazak na ekskurzije dok ne budu ispunjeni svi zakonom propisani uslovi.